Obrenovčanka Željana Petrović je mlada kajakašica, prvakinja Beograda i Srbije u pionirskoj konkurenciji. Osvojila je brojne medalje na domaćim i međunarodnim takmičenjima. Jedna je od najtalentovanijih mladih sportista u našoj zemlji. Svoju ljubav prema ovom sportu razvila je na Zabrežju na reci Savi. Uvek me magično privlačila voda, pošto živim blizu, i onda krenula sam zajedno sa drugaricama da treniramo, i tako je sve počelo. Krenula sam da treniram u kajakanom klubu Zabrežje, a sada treniram u kajaklubu Zemun. Prva sam u otvorenom kupu Vojvodine, u mini ligi Srbije, na državnom prvenstvu i mini ligi Beograda. Od svih medalja najteže je bilo osvojiti zlato na državnom prvenstvu u izuzetno jakoj konkurenciji. Najviše sam se pomučila oko medalje za državno prvenstvo u Bačkoj Palanci. Šta se tamo desilo? Pa svi su isto se jako trudili, svi su naporno trenirali i bilo je jako teško doći do medalje. Željana u ovoj godini nije izgubila ni jednu trku. Sa njom vredno radi i trener Zoran Kujundžić. Željana je jedno izuzetno dete, dobar đak sa prosjekom 4.35. Pored svih obaveza koje je imao, ona uspeva da svaki dan trenira, leti naravno i dva puta dnevno. I jedan je od najperspektivnijih kajakaša. Znači svi parametri i pokazatelji pokazuju da može da bude fantastičan kajakaš, ali o tom potom sve zavisi od nje. Ja moram da se zahvalim sindikatu smenskih radnika Tenta koji je izašao u susret sa jednim dobrim delom koji su izdvojili svoje sredstva i svog budžeta za kupovinu opreme, trenerki, majica, patika i tako dalje za nju. Mlada prvakinja Srbije u kajaku poručila je vršnjacima da se bave sportom. Pozvala bi drugu decu da treniraju, pošto je kajak jako zdrav sport. Prvenstveno je sport jako zdrav i u psihičkom razvoju i fizički, da budemo zdravi. Njena najveća želja je da učestvuje na olimpijskim igrama. Sudeći po dosadašnjim rezultatima, vrlo je verovatno da će joj se želja ostvariti.